uskoro počinje školska godina u novim okolnostima i tim povodom gost jutarnjeg programa je predsjednica ogranka Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, Vesna Andrić. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, već sam rekla, počeće školska godina, ali u neuobičajenim okolnostima. Neke promjene su se već desile i prethodne godine i u prethodnoj školskoj godini nakon pojave pandemije koronavirusa. Prosto nije bilo moguće odvijati nastavu u uobičajenim uslovima i također ova školska godina počinje sa promjenama u odnosu na one na koje smo navikli i verovatno će svima pomalo nedostajati one gužve na početku školske godine kada se pune školska dvorišta i učionice. Evo, bilo je pojašnjenje u medijima, ali opet evo i od vas da čujemo, dakle, da li ste dobili neka preciznija uputstva za osnovce, za srednjoškolce, kako će se to odvijati u lokalnim upravama, ali i u školama koje rade po gradovima i opštinama Srbije. Upravo ste, prethodna godina je završena tako, ali smo imali 3 tromesečija u školi i samo to posljednje tromesečje smo radili od kuće online. Sada je malo nezgodno, počinje školska godina i ono što svi, do sada smo se bar svi spremali, i đaci, i nastavnici, i škole, i ta užurbanost i ta gužva koja se pravi 1. septembra je uvek nekako posebna dinamika i to su lepe vesti i radosne vesti. Mi smo ovo leto uglavnom iščekivali šta će to reći krizni štab i naš ministar prosvete, kako mi to krećemo u prvo sada tromesečje, odnosno prvo polugodište. Zbog tih svih specifičnosti, eto, videli ste da je uglavnom naš ministar bio na medijima, da je objavio nekakvu njihov plan, da je to prošlo krizni štab, da se sindikat pobunio, odnosno tražili smo razjašnjenja malo detaljnija. Ono što smo dobili, škole što su dobile, jedno uputstvo za srednje i drugo uputstvo za osnovne škole, je veoma uopšteno. Naš ministar akcenat stavlja na direktore da će oni to organizovati. U principu svi direktori i prosvetni radnici su profesionalci, oni će se prilagoditi bilo kom modelu, to nije nikad bio problem. Problem je samo da negde smo insistirali, ako je ovo već kriza zdravstvena, ako je život u pitanju, ako je bolest u pitanju, ako su ovo kolektivi gde se ti bolest najbolje širi. Mi smo više očekivali od tog stručnog dela. Smatrali smo da ljudi koji rade u zdravstvu da treba više da se pitaju, da mi u prosveti treba samo da se prilagodimo tim njihovim nekim merama. Uglavnom, prosvetni radnici imaju taj problem da neka plan, program donosi Ministarstvo prosvete, platu primamo od Ministarstva prosvete, ali što se tiče higijene, održavanja škola, te cele sada pojačane dezinfekcije, to radi lokalna samouprava. Tako da direktori sada treba da naprave dobar raspored, da ono što je naš ministar rekao, pitaju se roditelji, mislim da je to preterano bilo da se roditelji pitaju u ovoj situaciji kada je veoma specifično u pitanju je zdravlje njihove dece, a s druge strane trebalo bi za to da podnesu odgovornost neki ljudi koji su stručni. Znači, nismo pitani ni mi prosvetni radnici, možda naša neka iskustva u tom posljednjem kraju školske godine, šta smo imali, kako smo imali. Niko ne želi da čuje realno šta se desilo. Mi smo i anketirali, imali smo i za roditelje kako je stanje, imaju li mogućnosti da gledaju tu online nastavu, šta bi trebalo tu popraviti. Naš ministar i njegov tim su odlučili da, eto, za osnovnu školu
učenici od prvog do četvrtog idu podeljeni u dve grupe i sad smo došli u situaciju da ono što je sindikat tražio, evo, moj sindikat Unija već godinama unazad traži da deca naša ne mogu da budu u grupi od 30 u odeljenju, da je to preveliki broj, jer ako se mi već prilagođavamo nekim standardima evropske i svetske organizacije, tamo je kod njih da je grupa učenika najviše 24. Tako da oni sada u ovim kriznim vremenima imaju grupe po 12, da ne pričamo da ta grupa od 24 ima dva prosvetna radnika i da oni idu samo u jednu smenu u školu. Naš ovde problem je sada, mi smo većinski, sve škole gradske su u dve smene. Jako puno, znači nije isto da vam je u razredu 27, 8, 9 i 30 učenika, a da ne pričamo o inkluziji, znači da svako odeljenje ima i neko inkluzivno dete koje traži posebnu odgovornost i brigu u ovom sad kriznom vremenu. Tako da ostaviti roditeljima da to sve biraju nije uopšte lako. Mi kao prosvetni radnici, mi smo državni činovnici, mi smo profesionalci, mi ćemo to sve organizovati najbolje što mi budemo mogli, ali uloge se moraju jasno i odrediti. Znači, ko će raditi tu higijenu? Da li te naše tetkice koje već imaju 450 kvadrata, da li ta naša odeljenja koja su mnogo ljudna, odnosno dece ima jako puno. Sada kad ih budemo delili nekih 15 đaka po savetu našeg ministra i učitelj, nastavnik 16, to je nekih 64 kvadrata da bude učionica, to nemaju svi. Znači, mi moramo da vodimo, odnosno direktor, kako je rekao naš ministar, i o kvadraturi i o higijeni. Nastava sad tu dolazi u neki treći plan. Znači, mi osim toga što... Koliko će teško, da li časovi su u početku rečeno skraćeni? Na 30 minuta. Časovi su 30 minuta sa dva mala odmora po 5, jedan veliki od 15. I ta prva grupa jednog odeljenja, ona će da završi negde oko 2,5 sata će boraviti u školi. Znači, oni su negde tu do 10, pola 11, ako gledamo tu 4 časa. Ima pola sata vremena do sledeće grupe istog tog odeljenja. Znači, sledeća grupa su oni koji su u tom odeljenju. Trebalo bi da sve to dezinfikujemo, da sredimo. Sada pogledajte, znači to pripada javnom zdravlju, pripada zdravstvenim radnicima. To su neke stvari koje treba da radi zdravstvena struka. Znači, i ne bi mi kao prosvetni radnici trebali da budemo ti koji ni mere temperaturu. Znači, tu pojačanu higijenu, možda čak i neke roditeljske sastanke, uputstvo roditeljima kako se vladati, uputstvo nama prosvetnim radnicima. Ovo su neke novine. Da, mi i do sad smo mi tražili pranje ruku od dece i tako, ali zbog ovih pojačanih sa tim maskama, evo, videli ste, znači, taj nekakav dokument koji je škola dobila od Ministarstva prosvete je veoma uopšten. I ne možete vi jednog dana reći treba maska, drugog dana ne treba, skida se, ne skida se, znači, tu moraju da imamo neke jasne uputstva za sve nas i za decu. Lako ćemo mi to preneti, lako ćemo mi svi raditi, i roditelji, i prosvetni radnici, ali ako se to menja iz dana u dan, znači, to je veoma nezgodno, šaljemo različite poruke deci. Dalje, to sad za osim zdravstvenih radnika treba malo, izvinjavam se, i struke druge, psihologa koji će reći da mi ne pretvorimo ovu decu sada u nekakvu stres, da oni dožive da u tu školu idu, da su u strahu. Znači, čemu onda svrha tog učenja ako će imati nekakvu vrstu traume, da ne sme da pipne gelender, da ne sme da pipne kvaku, da u toaletu ne može da bude sad on i drug, nego svak pojedinačno. Kad to da krenete u toalet da biste stigli na vreme, a imali rastojanje? Mislim, to su neke stvari koje sada su praktično na nama da mi to odradimo, ali
po meni bi trebalo osim prosvetnih radnika uključiti znači zdravstvene radnike na nivou lokalne samouprave, javno zdravlje, znači jako puno ljudi bi trebalo da učestvuje, stručnjake i za roditelje pomoć, a ne samo za prosvetne radnike. Evo, pomenuli ste i održavanje higijene, dosta je bilo govora u poslednje vreme oko toga, baš koliko će i ta mera biti teško sprovodiva i vi ste sami sad pomenuli neke od tih problema koji će se zasigurno pojaviti, kako obezbediti dovoljne količine tih sredstava za higijenu s obzirom da lokalne uprave obezbeđuju ta sredstva. Tako je, vi ste upravo, znači mi sindikat se jeste bunio, ispade bunio, nego je samo znao šta se do sad dešavalo. Da mi sapun do sad nismo imali, ako ga ne kupe roditelji, toalet papir, ubrus. Znači, i do sad smo i to dobijali u saradnju sa roditeljima. Sad se mi brinemo kako ćemo mi to sad da pojačamo, ako i do sada lokalna samouprava nije mogla da izdrži finansijski da plaća sve škole tu dezinfekciju. To je sada ono što je naša briga. 1. septembar evo se bliži, mi tu konkretno još ništa nismo dobili. Ono što vidim da školska uprava je podelila, sazvale direktore, oni obično kažu direktori su, uvek treba negde nekog naći krivca. Niko ovde ne traži krivca, mi samo bi hteli da se svi priupitamo, da oni koji rade kažu mi imamo problem. Ako smo imali problem sa toalet papirom do sada, kako ćemo sada? Ako smo imali problem sa velikim grupama đaka, kako ćemo sada? Ako su deca u strahu? Evo, vi sigurno svi mi, deca se igraju u okviru svojih naselja, ispred zgrada i tako. Pa evo, i direktor predškolske ustanove je rekao da je praktično nemoguće održati tu fizičku distancu između predškolaca, ali i dece uopšte logično je, pa i nemoguće je u svakom slučaju pridržavati se strogo svih tih pravila, to vidimo u funkcionisanju grada, na poslu, kako se ponašaju ljudi u ugostiteljskim objektima. Znači, nije moguće baš sprovesti sve ono što je zacrtano nekim propisima i pravilima, ali zdravlje je naravno na prvom mestu, ali očigledno da će, ukoliko se ovako se nastavi, prvenstveno trpeti obrazovanje dece. Zato što ona neće moći na pravi način, i do sada već klackamo, ne pričamo o tome koliko ima problema u obrazovanju. Sad je ovo još jedan dodatni problem u učenju onih koji treba da savladaju to školsko gradivo. Da, zbog vanrednih situacija možda je trebalo i neke druge vanredne mere. Možda je samo trebalo reći oslušao je ovu godinu, možda ne tražiti testiranje kao što smo sad imali prethodno da su osmi razred 4 puta vežbani da rade test za srednju školu, da je to isto bilo strašno. Radili su i online i sa dolaskom u školu. Hoću da kažem da sve ovo nas tera da se mi prilagođavamo. Znači, neće ništa se drastično desiti ako deca budu dolazila, ako mi budemo samo učili, a da ne budu opterećene, da oni moraju nešto da odgovaraju, da polažu neke testove. Da, znači, ako smo mi samo sada vežbali, šta je problem, zašto bi mi ih morali sad ocenjivati? Nama je najveći, nametnuto kao najveća prosvetnim radnicima, kako oceniti decu? Kao da je to sad najbitnije. Ja mislim da je najbitnije sačuvati zdravlje i uz to, uz te mere zdravstvene, nešto saznati, naučiti. Postoje razni načini da je možda rečeno da vi prosvetni radnici treba da radite online. To je nama teže, svakako. Svi mi
volimo više da idemo u školu i to je lakši odnos, ali se i mi moramo prilagođavati. Znači, možda je ta online nastava, možda je, šta je bitno? Možda je bitno, u stvari, bitnije je fizičko u ovom momentu radi sopstvenog zdravlja nego neki drugi predmet. Znači, svi smo se mi mogli prilagoditi, ali bi i plan i program morao da bude izmenjen. Znači, da bude olakšan, ali to mora da se uradi na nivou države. Znači, a ne da samo sabiramo, da radimo te nekakve analize uspešnosti, ovo je prosto vanredno stanje, da deca ne bi imala traumu, da pazite, naše generacije su u poslednje vreme vrlo i socijalno distancirane bile zbog te nove tehnike i tehnologije. Tu je čak bio problem. Nije to sada najbitnija socijalizacija. Da, bitna je, naravno, ali se i ona može napraviti u nekim manjim grupama. Sve je to stvar male organizacije, ali ministarstvo bi da to nekako uradi, ali da nikog ne plati dodatno. Zašto, evo, vidim da je sada aktualno prva šansa u nekom poslu, zašto te ljude koji jako puno ima mladog sveta koji je na birovu, ne date mu to, da taj pripravnik, da nas bude više u školi, da bude manje grupa, da deca budu, da, ne moraju biti s 15, neka bude 10, neka bude 7, neka bude 8, ali se mnogo više govori... Intenzivnije je rad sa decom, naravno manje. Zašto da, ne uvesti zdravstvene radnike. Mislim da oni i drže neka, ne samo predavanje, nego i praktično, i da razgovaramo, znači svima nama treba sada više stručnih ljudi da bi to sve funkcionisalo. Ako imate samo jedan stres koji plaši se ovog, plaši se onog, to je za dugoročno gledano zaista veći problem. Nažalost, moramo da završavamo razgovor. Priča je zaista opsežna i traži jednu onako možda posebnu emisiju posvećenu tome, da, ali ja evo, ovaj razgovor možemo da završimo možda nekom vašom porukom i roditeljima i kolegama ili je možda sažimanjem nekog iskustva iz onog perioda kroz koji ste prošli, kako se sad uklopiti u sve ovo što vas čeka od 1. septembra? Da, pa eto, ono što je ponuđeno da se može ići u školu, da će to biti u tom skraćenim časovima 30 minuta, da druga, ko ne bude išao u školu, on će pratiti nastavu na televiziji, ali će imati zakazano da dolaze u školu na proveru znanja. To je ono što se mi sve vreme ovde bunimo, znači da ne bude, sada je to najbitnija stvar. Bitno je verovatno da mi to znanje imamo i da primenimo negde, nije samo bitno da li ćemo ga izmeriti koliko je, da deca nisu statistika, da roditelji imaju pravo da biraju, da im nije mnogo lako. Vamo se borimo da želimo da idemo, svima nam nedostaje, i đacima i prosvetnim radnicima, a ovamo smo zabrinuti za naše zdravlje. Tako da nije uopšte zgodno. Evo, škole će se sve prilagoditi svojim situacijama, trudit će se da idu u tu jednu smenu, trudit će se da prave te male grupe, da više vode računa o higijeni, ali opet to mora biti saradnja svih, znači i dece, i prosvetnih radnika, i roditelja. Mi smo i do sad imali nekakve, sećate se kad je najavljen štrajk, uvek su se bunili iz ministarstva, kaže nadoknadite, malo je 30 minuta, nikad nismo imali problem, deca su bila na takmičenjima i sada će prosvetni radnici da rade, nije to uopšte nikako, oni su profesionalci, oni se prilagođavaju, možda je trebalo naš ministar da pita nas i roditelje pre nego što je doneo sve ove odredbe, one jesu uopštene, ostavljaju veliku širinu svima, da vidjet ćemo, znači, bit će kako se ko snađe. Ja ne sumnjam uopšte u svoje kolege da će se snaći, bez obzira što će raditi mnogo više nego do sada, ali bitno nam je zdravlje i to nam je negde najbitnije i nas samih i naše deca.
Hvala vam na ovom razgovoru i učešću u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus. Očigledno neće biti lako nikome u tom novom, u ovoj novoj školskoj godini, ali kao što ste sami rekli, već će rad sa decom i sve ono što sledi prosto možda ukazivati na neke nove puteve i staze kojima će se sve to sprovoditi onako kako bi bilo najbolje za decu prvenstveno.